Pored njega je Turčin. Gago, daj minut cigar. Povlačenje. Sve. A glumac? I taj. A kako, istrbini Turčin, a? Šta se više sviđa ovaj? Uloga? Turčin. Zašto? Ja nemam njega. Tako mu dođe. Bolje stoji uniforma. A gde je bitka bila? Tu i konji, došlo s konji u dolinu. A koliko konja je bilo? Pa preko 20. Nemoj. On bolje da me ne slikaju noge, pemti. Zdravo mladiću. Kako ste? Dobro je. Lepo je biti glumac. Kako da ne? Nije malo vruće? Malo jeste, ali šta je tu je? Ja se sviđa ovo novo iskustvo sa filmom? Kako ne? Nije dosadno ono kad se više puta... Nije. Samo vi nastavite ovako i mi smo zadovoljni. Hvala vam. Ću. Čekaj, i ponovo si ti... Gradimir Nikolić, kapetan Slavujević. Zajebim me, Žiko, upropašten sam. Zašto? Nemam statiste. Moram ja da glumim. Šta da radimo, mogu li ja da glumim? Može, Žiko. Oblači se u srpsku grdrovu. Odmah se oblači. Sad te super vidi, mahni brate! A ja samo 6. Lego ću Mora šutere da uključujem. Da, to je kamera koja čini čuda i koja čini i slika čuda. Ranđele, vrućina? Jeste, opet. Daj to vam. Gdje si, vrate, Žiko? Zdravo, Milorade, Bekrio. Da vidimo kako. Sad će ti Boban siđe dozvor. I on obuče. Pa moramo. Da vidim te kubure, te... Neći kukavo. Lego čobar na zelenu travu. Marjanski. Idem ti skoro. Ajde, Bogu. Čekao mi još ovog dečka. A na glavu nešto? Ne znam, ništa nisi pravi za Bogu. Lego čobar na zelenu travu. Zdravo, Mihajloviću. Kako se osjećate kao učesnik ovog filma? I kao statista? Super. Trebali bi svi to da radi, a ne ja. Neko mora i da snima. A mora. Snimi ovog dečka. Ajde be, Srbi. Idemo, može. Njega na kupu. Ajde još jedno, samo jedno. Ajde, samo njega kupu. Brate, kaži koga ćeš da kupu. Onda ćeš da priđeš još malo meni. Ja moram Dubrovnice nešto da pitam. Pridrži ovo. Žiko, sveti čovjek. Pridrži za sekundu samo. Ok, ajde sveti čovjek. Kako se čini sve ovo na plus 35? Vrlo hladno. Kako podnosite ove vrućine? Kao što izgleda. Izazovo za vas, bitka na... Kako nije? Na plus 35 biti u čajnom modelu, to je vrlo neuobičajeno i vrlo plemenito. Ja sam prosto ushićen, što i moje telo pokazuje. A ovaj projekat, celova priča? Super. Ajmo malo. Pazite. Ide! Neću ti kažem kad ću ti kažem. Kako vam se čini, Gosan Peki, ovo sve?
prvi put sam na snimanju jednog ovakvih kadrova iz ovakvog istorijskog filma. Treba znati dobru istoriju i tačan događaj u istorijskim zapisima da bi se shvatio ovo. Ovo je scena povlačenja srpske vojske sa bojišta. Dobro izgleda, a? To dobro izgleda, dobro izgleda. Boga mi, uverljivi su. Mihajlo. Gde ste Mihajlo? Vrućina, bratić. Mnogo vrućina. Sviđa ovaj film, ovo naš film što se radi. Pa nije loš. A vi ste bili glumac? Jesam. Glumili ste? Turčina. Turčina! Da. Pa, teško je jednom izraz Gojne da glumi Turčina. Pa, Boga mi teško na ovo sunce. Ali dobro, bitka je bila, bilo je sunčano kad je bila bitka. Još u Pešadiju sam bio, ne u Konjicu. Pešadija znači. Da. Dobro. Razgojne bez cekija, to je prosto nemoguće. Evo, film se snima u Razgojni. Razgojna je, boga mi, značajno mesto na karti Srbije, na kraju. Ima tačka Turena pored njuma i ne može se proći. Malo po malo pa se ovde nešto značajno dešava. Evo sada film. Da, film. Kako vam se sviđa ovo novo iskustvo? Dobro je. Sviđa mi se, baš ubovo. Tako. Da. Dobro. Ćao, devojčice. Drugari, je li ovo za vas prvo iskustvo? Da. Kako vam se dopada? Ekstra. Jeste malo vrućina, ali... Malo više. Je nešto za vas znači ovo iskustvo snimanje filma? Znači. Nije bilo teško? Nije. To je posljednjih dana, stalno slika. To je naša Jelena. Kako ste, Jelena? Eto, divno, radno. Zadovoljstvo mi je da smo projekat priveli kraju i mnogo mi je drago. I šteta bi bilo i ovo snimanje da prođe bez vas, a ko je iza vas? A iza mene... Borko Nedeljković! Naš prijatelj Borko. A ne, vi slike bilo bez Bataranđela. Desi Ranđele. Šta se Ranđele? Dobro, kako vam je izgledao današnji dan? Teže, imam temperaturu 39 sa 5 ujutro. Ceo dan. I mora se radi? Pa mora. Dobro. Mora, ne može zbog jednog da stradaju njih 500. Čekali smo ga. A dobro, to je naš veliki šef. A, šef. Najbolji je. Ne znam samo čega je uspio. Leptir. Gde ste, prijatelju? Čekaj sam da ga... Hoćeš bas? Molim, je li igraš fudbal, srce? Jesi je napumpao? Dolazili neke čike da te pitaju da igraš negde? Dolaze, sutra ide da mu kupu. Zastavu, je tako? Kako vam se čini se ovo? Super. Sviđa vam se ovo? Ovo prvi put u Razgojni da se snima film? Prvi put i voleo bi da se još neki snima. Evo, se raduje se ovo što se u vezi vašeg sela dešava, puno toga zanimljivog u poslednje vreme. Da, jest. A bitka na Čegru? Pa da. Kao film ovako, mi izgleda interesantno. Pa ja mislim da će da bude dobar film. Na kraju mislim. Jeli, naravno, najverniji posmatrači ovog filma su naše dečice iz Razgojne. Bez njih nema ništa. Bilo ih i više, ali zbog velike temperature su otišli kući. Dečice, vam se sviđa sve ovo što rade ove čike ozbiljne? Jao, i ovo i odela, i konji, i sve redom. Jel' tako, deca? Da. Italija. Kakav je ovo top? Pa ja mislim da se skinuo sve. A šta ste mislili? A lepi se brko. A, to. Se ja sklonio. Ne si ti malo pripričao. Ajde, ajmo u hladovinu dole, ženski. Čovjek bio malo, drugi si se. Ovdje ima hladovina bolje nego. Gospođo Biljana, kako vam se dopada ovo? Odlično. Ako isključimo vrućinu, ceo projekat Ceo projekat izvanredan. i hrabro je, jel da? Raditi sa mladima, biti ovako u njihovom društvu, daje energije i poleta i verovanje da oni jedino mogu to da naprave. A jesu entuzijaste veliki, jel tako? Jesam, zašto ne bi bila? Sjajno. Nedeljkoviću, još jedna uloga PR-a. Pa dobro, već ih nižemo još malo pa 10. I stalno zapošljenje. Šta je Borko Nedeljković, on je PR filma tog i tog, prazno mesto, samo se popunjava. Samo za PR, tačno. Bitka na Čegru, kako vam se sviđa? Zadovoljac. I Turcima, i Srbima, i svim onim što radimo u principu, s obzirom na to da je ovo prva veća produkcija ovakvog obima, da je znači... I koja dolazi iz Niša, je tako? Igrana forma i koja dolazi iz Niša. A jedina ženska uloga u filmu je Jelena. Jelena? Molim. Pa kako ste? Odlično. Nije jedina, ali je glavna.
Se sviđa se ovo? Vi ste u početku ovom projektu? Da. I cela priča? Super, po suštini je ovo moj prvi susret sa ovako nečim, ali zadovoljna, prezadovoljna sam. A sunce, ovo vraćanje, ne zamara vas ili? Ne, pozitivan umor. Bravo, bravo. I to je naša šminkerka, a kaj? Ne, molim. Dobro, bitno je da te vidio. Dakle, to je naša šminkerka i ona je zadužena, ovi bi mladi rekli, za styling i za make-up, je li tako? Ja sada mnogo žurim. Dobro, čeka vas. Glavna bitka tek sledi, treba na šmink. Dole i prase. I koga ponovo, naravno, ponovo slikamo Jelenu. Dobro, ti ćeš posle to meni dati dole. Da niste vi onaj gospodin malo pre što smo se slikali? Što je bio oduševljen čojanim pantalonama koje drže toplotu. Vi ste taj? Jeste, to su čojane Nasine čojane pantalone koje smo mi prodali kao patent nas i... Se lakše diše sad? Sad ne, ipak je vrućina, koristim maramicu, dole nisam imao maramicu. Ipak je čoja. Čoja na temperaturi od 35 ne može ništa zameniti čoju. Čoja je zakon. Gradimire Nikoliću, ovo je za nas bre, brate, samo sekundu. Gradimire. Evo, Bato Ceki je sve sredio. Već smo njega, ajde vas dvoje zajedno. Brat, Ceki, sad idemo da poručkamo i vraćamo se ponovo na snimanje. Dolazimo ponovo u snimanje. Ušli ste u finale, niste verovali, nije vam verovao prvo vaš snimatelj. Niko nije verovao. A sada ste srećni onako, Pa Gradimire Nikolić? nisam baš mnogo, ali bit će kraja. Dobro, zatvorit će se ta finansijska konstrukcija, to je. Pa teško. Ove ljude što treba da platim, teško.